I još jedan pozdrav želim svima sa još jednim videom. Evo i u ovom videu nešto pravimo od starih stvari. Kad imam na gomili nešto što ostavljam onako može da zatreba, tu ima raznih nekih daska i paleta i raznih stvari, pa da se nešto napravi što će da koristi. I ovo je na brzinu trebalo da se napravi jer su došli maleni zečići i trebalo je razdvojiti i napraviti još jedan kavez ili kućicu za zeku. Tako da evo kako sam ja to izveo u ovom videu, na brzinu to napravljeno, ali je funkcionalno, tako da uživajte video.